Političke teme nakon izbora u Srbiji uglavnom se manje više zasnimaju na istom, na izborima. I sada zvuči paradoksalno, međutim tako je. Za neke ta stranica je zatvorena još u decembru, za druge zbog svih sumnji i dalje nije i neće biti dok se ne ogole sve sporne činjenice i kroz institucije, ali i pored njih na ulici. Za treće, vreme je da se neke stvari promene kako u buduće ne bismo imali ovakvu situaciju ili kako se ona ne bi dozvolila. E sada, kom od ova tri pristupa smo najbliži, koji potencijalno može da ostvari najveći efekat? O tome ću večeras razgovarati sa Biljanom Đorđević iz koalicije Srbija protiv nasilja i Predragom Marsenićem iz koalicije NADA. Dobro večer oboma. Hvala mnogo što ste došli ovde. Gde smo danas? Mislim, imam utisak i malo pre sam o tome baš razgovarala sa kolegama da od 17. decembra praktično se vrtimo u krug sa pitanjima, sa konstatacijama, da nismo bliži tom odgovoru gde smo danas. Urađeno je šta je urađeno, ljudi su izašli na proteste, a opet kao da nema značajnije promene. Kako vi to vidite? To se naravno dosta zavisi od toga u kom se krugu ljudi krećete. Medijska slika je jedno. Dakle, mnogi ljudi su potonuli, ja moram to da priznam sa kojima razgovaramo. Neki od njih su i ranije znali da mnoge stvari ovde nisu u redu, ali sad baš imaju osjećaj da mi nemamo državu. Ali mnogi drugi ljudi su zapravo uvereni više nego ikada da mora borba, što bi se reklo. Dakle, i da prosto, i kad gledamo svet oko nas, u kojima se takođe dešavaju vrlo zabrinjavajući trendovi, dakle, nismo, nažalost, usamljeni u ovome i u tom smislu prosto moramo se boriti na svim frontovima. I meni je jako važno da negde i kada imamo kako kaže Svetislav Pešić, ja sam optimista zato što nemam ništa od pesimizma. Dakle, mislim da treba, naravno, sagledavati stvari, iz njih analizirati, ali taj optimizam nam je neophodan da bismo išli dalje. Dakle, prosto moramo se boriti za ovo društvo, inače smo odustali. Tako da meni su ti glasovi ljudi koji kažu mora borba, sve razumejući šta se dogodilo, to ne znači da vi prihvatate nešto. Vi zapravo se borite i ne prihvatate istovremeno. Dakle, neki način, to je, mislim, način da izdržimo svi u ovome i pojedinačno i kolektivno. Da, pa dobro, možemo svakako da razumemo, od pesimizma nema ništa. Postoji zaista taj jedan kontrast još od 17. decembra između glasova iz opozicije koji kao nikada do sada dokazuju šta se sve desilo sa izbornim inženjeringom, šta se sve desilo u vidu navodnih manipulacija u izbornom spisku, a sa druge strane jedno potpuno ignorisanje od strane vlasti, ali zaista potpuno ignorisanje. Sve je u redu, sve ide svojim tokom, institucije republička, pa onda i gradska idu ka svom konstituisanju, lokalne samouprave već i konstituisane ponegde. Dakle, kako tumačite taj kontrast? Jednostavno, znate, oni su navikli da kada imaju problem, problem gurnu po tepih, zabašure sve i kao da se ništa nije desilo. U svojim medijima oni će da okrenu priču, da kažu da je sve normalno, da je sve bilo regularno, da svi mi lažemo, da oni ljude koji ste videli... Nismo dorasli, evo reče gospodin Šapić. Da one ljude koji smo videli da su glasali, a nisu imali pravo da glasaju, da oni u stvari ne postoje, da smo mi pogrešili, da u Beogradu nema 250.000 više upisanih u birački spisak nego što zaista fizički može da bude. I jednostavno, oni se tako ponašaju. Oni zatvore kompletnu konstrukciju, oni zatvore i kompletnu krađu zatvore na kraju medijima, sa novim aferama, baš smo pričali o tome, sa nekakvim novim glupostima koje se dese i tako pokriju kao da se ništa nije desilo. E sad ja se potpuno slažem sa vama, borba. Mi se moramo boriti. Postoje različiti, naravno, načini borbe, ali, znate, nekako je emocija da je nas komunizam razmazio i da mi smatramo da će sve nekako da dođe samo od sebe. Sa ovakvim vlastima to teško ide. Ova vlast se naslonila na tu komunističku zaostavštinu. Kako? Sve je nama naša borba dala. Da, to su oni pričali, ali to nije baš bilo tako. Mislim, na sreću ili nažalost. Tako da moramo nastaviti borbu, moramo vidjeti šta ćemo dalje, kako ćemo dalje nastupati, šta radimo na sledećim izborima, šta ćemo raditi ukoliko bude ponavljanje izbora, ukoliko ne bude ponavljanje izbora, koji su na sledeći koraci. Mislim, mi smo predložili jedan papir, naćemo se oko toga, razgovarat ćemo, da vidimo, ja sam najbliži tom trećem stavu koji ste vi ovde izneli, da nema kraja borbe, da moramo do kraja isterati stvari na čistac,
ali iskreno ne očekivati da će oni priznati bilo šta. I oni nikad neće ništa priznati. Ja sam jednu pričao, napravili su... Znači, bolji uslovi za sledeće izbore, je li vas dobro razumijem? I za ponovljene izbore u Beogradu, pošto ukoliko se desi ono što sada svi manje više predviđaju, neko preletanje, to će zaista biti skandalozno. I to se desilo u Smederevu, 7 ljudi iz opozicije je prešlo, to su 2 grupe građana, u Ljigu videli ste šta je bilo. Dakle, oni nemaju problem s tim i neće imati problem i ovde da kupe nekog, da li Jerkovića, da li nekog drugog. Nemaju nikakav problem s tim. Oni su jednostavno takva vlast. Danas Vladimir Bilčik kaže on ne bi uopšte razgovarao o bilo kakvim ponovljenim republičkim izborima. On tvrdi kako je Srbiji neophodna stabilnost, kako Srbija ima previše često izbore. Hajde da uključimo i naš sutrašnji list Nova. Centralna tema je pregovori o formiranju nove vlasti u glavnom gradu. Po informacijama lista Nova, Jerković i Jakićeva su aduti SNS-a za vlast u Beogradu i njih dvoje, dakle, mogli bi da daju ta dva nedostajuća glasa. Zanima me kako vi vidite danas beogradsku realnost? Hoće li to biti prelaženje dvoje odbornika sa liste Mi ili je Beograd bliži ponovljenim izborima? Po svemu sudeći, dakle, trenutno stvarno izgleda tako kao što ste najavili. Dakle, a i Šapić isto tako rekao da će nekoliko dana pred konstitutivnu sednicu zapravo izaći sa time koja je ta većina. Tako da, što bi se rekao, tad ćemo znati ko je vera, ko je nevera. Mislim da je to dosta poražavajuće, dakle, da prosto imate tako otvorene. I evo sad, mislim, pročitala sam pre ove emisije, dakle, da je Jerković izjavio kako, zar je sad to važno, bitno da se sprovodi program, zar je važno ko su ti ljudi, kao da je nepovezano ko su ljudi, imaju li kredibiliteta sa nekim, prosto program, da li oni veruju, na kraju šta je uopšte taj program oko kojeg se navodno daje podrška. Dakle, to je sve naravno besmisleno i onda čini mi se i otvorenije da to nazovemo jednom pijacom, a to onda nije priča o izbornoj volji. Dakle, to je jasno da je jedno je prekrajanje ovo brutalno koje se dogodilo na samom izbornom danu i pre toga, i pre raspisivanja izbora sa izmenama biračkog spiska, a drugo je onda ovo još dodatna kupovina, trgovina koja je, kako da kažem, dodatno čini tu skupštinu nelegitimnom i njenu većinu. Dakle, u svakom mogućem smislu. Čak i ako oni negiraju ovu krađu, dakle, taj čin će biti vrlo brutalno pokazatelj nemanja većine koja je morala da se kupi. Ne, ja vas sada razumem, vi govorite o kupovini, međutim, taj list sutrašnje Nova donosi i vaš intervju i sada se dolazi do pitanja, jel mi govorimo o kupovini ili govorimo ponovo o inženjeringu? S obzirom na to da ste vi rekli, očekujete li da Aleksandar Jerković pređe na stranu vlasti, vi ste rekli to ne mogu da isključim, čovjek je jedan osnivača SNS-a, bio je predsjednik opštinskog odbora SNS-a na Vračaru, bio je član izvršnog odbora, pa ne smijem da isključim njegov prelazak u redove vlasti. Da, tako je on meni rekao svoje vremena u Skupštini kada sam pričao sa njim. Praktično inženjering, je li to onda unapred planirano? Nije isključeno. Znate, vi imate te spavače, mi se kao desnica nismo ujedinili upravo zbog toga, jer nismo hteli da dozvolimo da se ovako nešto desi. Znate, kada ljudi izađu na izbore i glasaju za neko ko je opozicija, ko je formalna opozicija, ko je izašao sa političkim stavom da neće sarađivati sa vlastima i posle desi ovako nešto, to je prevara izborne volje, to je prevara građana, u ovom slučaju Beograda. Dakle, nije bilo dovoljno to što su oni i pre izbora sa tim biračkim spiskovima doveli ne znam koliko hiljada ljudi da glasa preko onoga što je dozvoljeno, nego sad pristupaju ovome. Dakle, oni svuda imaju te spavače, te ljude koji su polupripremljeni da u određenom trenutku uskoče ukoliko zatreba. Prošli put se to desilo, ali bilo malo drugačije. Prošli put su oni imali većinu u Beogradu. Imali su 56-54. Pa onda su troje ljudi preletelo u međuvremenu, nakon toga. Danas nije tako. Danas je potpuno jasno da je većina građana Beograda, bez obzira na sve njihove manipulacije, glasala da oni ne budu vlast. Jer njihova koalicija zajedno ima 54. Dobro, većinu nisu dobili. Nisu dobili. Iako će reći, apsolutno smo pobedili u Beogradu. Ma, oni su pobedili uvek. Ali ako skupštinski formiraju većinu sa ovo dvoje odbornika... Pa to bi bio sumrak demokratije. To bi stvarno bilo izigravanje volje građana i ja mislim bismo mi reagovali. Postoji naravno nekoliko načina, nekoliko koraka i to smo predvideli kao mogućnost. S jedne strane, ukoliko pređe cela grupa Mi,
tu onda teško da možemo nešto mnogo ozbiljno da učinimo. Međutim, ukoliko se kupe neki odbornici iz te grupacije, pošto su oni jasno rekli da neće sa njima, Nestorović je jasno rekao da su u pitanju, ne znam, stotine hiljada evra ili šestocifrene brojke, onda bismo morali da reagujemo na jedan drugi način, da li protestima, da li blokadom rada Skupštine. Vidjet ćemo. I postoje razne taktike, dogovorit ćemo se sa ljudima iz Srbije protiv nasilja oko toga, ali mislim da to moramo da zaustavimo, jer to je onda stvarno sumrak demokratije. Čemu izbori? Rekao sam i u tom vašem listu sutra, dakle, onda možemo proglasimo Aleksandra Vučića za maršala i nema potrebe da imamo izbore. On vlada, on samo vlada. Mislim, mi smo u jednoj smešnoj situaciji. Pre 200 godina naša braća, ljudi koji su naši preci, koji su pravili ovu državu, su hteli da ograniče vlast kneza Miloša. I trudili su i ona ustavotvorna skupština i ustavobranitelji i sve su radili da ograniče vlast. Vi danas imate potpuno obrnutu situaciju. Svi u stvari guraju sve više vlasti u ruke Aleksandra Vučića. I on je čovjek koji odlučuje o svemu. Mislim, mi smo došli do potpunog apsurda i nešto mora da se menja. Da bismo to obesmišljene demokratije ovde. I to moramo da promenimo. Da bismo to promenili, moramo ili kroz skupštinu, ili na ulici. Postoji još, naravno, način, pričat ćemo o tome. Dobro, kao što rekao ste, razgovarat ćete. Dosta davno je stigao taj predlog od strane novog DSS-a. Jel možete vi da nam kažete nešto o tome kako gledate na predlog samog razgovora, same strategije? Ne, svakako, mi smo i već razgovarali, ali ćemo još razgovarati kako dolaze naredni dani. Mislim da neka te pitanja su pitanja taktike i onda kada su to taktička pitanja, dosta zavisi od konteksta i okolnosti koje se dešavaju. Meni je do pre nekoliko nedelja delovalo da su oni možda spremni da idu na ponovljene izbore u Beogradu. Činjenica da ovako u panici traže da kupe ljude, a da se ti neki isto ljudi možda i nude, govori o tome da im se možda ipak ne ide na te ponovljene izbore sa svim onim da su oni kod mnogih ljudi suzbili i poverenje u izbore. Šta vam to govori? Pa da zapravo izbori nisu tako besmisleni kao što oni zapravo želi da nam pošalju tu poruku. Ja ne kažem da je lako odbraniti izbore ovakve kakve su, nije, užasno je teško, ali to je ipak neka institucija koja je zajedno s ovom institucionalnom istorijskom pričom kako se generalno svuda u svetu ograničavala apsolutna vlast monarha i vladara. Dakle, to je i nekakav proces konstitucionalizacije društava. Dakle, isto tako i uspostavljanje nekakvog mehanizama selekcije i davanje legitimiteta nekoj vlasti. Dakle, ima ta institucija dugo trajanje i ona se održala i čak i najgori autoritarci je koriste, jer im treba neka maska legitimiteta. I ljudi svuda na svetu i mnogo u zemljama sa gorim autoritarnim režimima se bore na tim izborima, što znači da ipak oni mogu izgledati kompetitivni i možda mogu u nekim situacijama, čak i u takvim sredinama, da promene stvari. Dakle, donedavno je Poljska izgledala kao Srbija. U tom smislu delovalo je da ne može da se smeni vlast, pa se vlast smenila na nekim izborima koji isto tako u prethodnom periodu sigurno nisu bili pošteni. Način na koji je zlopotrebljen tamo Ustavni sud je sličan, nije sličan našem, naš samo prosto ćuti, ali isto bio bezglavljen. Pa su ljudi ipak pobedili. Razumijem šta govorimo. Hajmo malo da pogledamo u budućnost. Vidjet ćemo šta će biti u Beogradu kada dođe do tog prvog zasedanja Skupštine. Međutim, hajde da ne zaboravimo da slede izbori i u drugim gradovima. I na društvenim mrežama to nije dokaz nikakve vrste. Međutim, može biti osnova, jel? Da li je po vama realno da će se ponoviti isti scenario migracije stanovnika sada u gradove gde će izbori lokalni biti održani na proleće? Dva velika srpska grada su u igri. Sada govorimo o Nišu, govorimo o Novom Sadu. I da li postoje mehanizmi da se tako nešto zaustavi? Da barem ta sledeća tura izbora, da sledeća runda bude igrana pod poštenim pravilima? Ja mislim da je to svakako bila logika, dakle, ko smo kasnije shvatili zašto sad samo 65 lokalnih samouprava u jednom turnusu, a onda druge dve trećine u drugom. Dakle, što ste spomenuli, to su dva druga grada u kojima se drma ozbiljno vlast ovog režima i verujem da je to bila ideja. Verujem da će sada i da oni rade na tome, ali i što i vidimo po nekim saznanjima ljudi koji se sada angažuju, ali
I ne kažem da će biti lako to sprečiti, zato mi toliko govorimo o biračkom spisku i o potrebi za nekakvom međunarodnom istragom. I mislim, možemo i da predlažemo i naći ta zakonska rešenja kako da se to sprovede, ali nemamo većinu da to izglasamo. Ali mislim i da postoje mehanizmi koje građani mogu sada da budu mnogo svesni što se dešava i da na neki način svojim gerilskim akcijama proveravaju to kao ko živi na njihovoj adresi. Dakle, da se da tražimo otvaranje biračkog spiska kroz... mi smo mogli da gledamo koliko ima birača na, u kojim zgradama, recimo, po adresama, pa ste mogli da prosto procenite da li vam to nešto izgleda sumnjivo. Sad svi mogu u to na neki način da se uključe. Nije to sada pitanje samo za eksperte ili samo za partije, nego budi interesovanje građana, zato što imamo svedočanstava ljudi koji su zbog toga, dakle, u potencijalnom riziku da im neko koji je fiktivno prijavljen napravi neki dug, da budu izloženi izvršiteljima. To se tiče osnovnih prava i nekih stvari za koje ljudi koji možda kažu mene politika ne zanima, sad bi trebalo da ih zanima. Zanimaće ih svakako ako se prijavi na njihovu adresu i napravi. Da, mislim da mi treba da napravimo jednu takvu kampanju šta svako može da uradi za sebe, a time onda i za svoju državu. Ali i mi, naravno, moramo dosta toga da uradimo. Evo, ja ću vam ispričati nešto se meni lično desilo. 22. sam otišao da predam, 25. mi je istekla vozačka dozvola i otišao sam da predam za vozačku dozvolu, sad treba da idem da podignem. To se radi na istom šalteru gde je promena prebivališta. I ispred mene dvoje ljudi iz Lebana je došlo i prijavilo se na Novi Beograd. Kako se to dešava? To se dešava evo sad, pre nedelju dana. Sad se prijavljaju, znači posle izbora. Da, sad se prijavljaju posle izbora. I sad meni je bilo smešno, našalio sam se sa... Jako fina ova žena bila što je radila na šalteru. Ona naravno ne možda zna da li su oni zaista neki lažni fantomski glasači, ali ja ne mogu to da isključim. Onda, znate, sumnja postoji. I oni već godinama vrlo verovatno rade tako nešto. I zbog toga moramo da otvorimo četvore oči i najbitnije je da na izbore ne pristanemo pod ovim uslovima. Dakle, neće biti samo gradovi u pitanju. U pitanju je svaka mesna zajednica. Znate, oni imaju potrebu da vladaju apsolutno. Znači, da njihova vlast bude apsolutno na svakom mestu u Srbiji. Jer oni vlast gledaju kroz korist. I onda kad im uzmete tu korist, znači svaka lokalna vlast je njima neka vrsta koristi. Kad im uzmete tu korist, onda oni krenu da se osipaju. Onda ljudi koji su tu iz koristi u Srpskoj naprednoj stranci polako odlaze, jer će korist, misle da će korist naći negde drugde. I zbog toga on hoće apsolutnu vlast. On ništa ne želi da dozvoli da se promeni. Hajde vam ništa... objasnite to, ne smemo da pristanemo na izbore pod... Pa znate kako, ako nam se ne dozvoli da se uradi uvid u biračke spiskove, da se napravi kontrola biračkih spiskova, da se vidi koliko ljudi je prijavljeno lažno, koliko nije prijavljeno lažno, može to sve uz neku stručnu ekspertizu da se uradi, onda se zaista postavlja pitanje, znate, jednom smo se sapleli na jednoj stvari, pa glupo je da to opet uradimo. Hajde da uradimo sve da nam se to ne desi. Mi pristajemo na loše medijske uslove, svi. Mislim, šta nam drugo preostaje? Imamo ovde mogućnost kod vas i najnijedno da kažemo nešto i vrlo, vrlo retko bilo gde drugde. I pristali smo na to zato što smo počeli nekako i kroz Skupštinu i kroz učešće, ili to minimalno u medijima, da dopiremo do ljudi. Ali ako ste došli dotle da lažno prijavljujete ljudi, da ljudi glasaju, a nemaju pravo, ja često volim da kažem, pa čekajte, gde je ta Brankica Janković da brani nas, recimo iz Beograda, koji smo građani drugog reda. Mi imamo pravo da glasamo samo u Beogradu, a neko iz, ne znam, Novog Sada, Pančeva, glasa i tamo i ovde. Mislim, to jednostavno nije u redu. Mi nismo ravnopravni i moramo se izborimo za tu ravnopravnost. I zaista jedno od stvari oko koje bi trebalo da se dogovorimo je to da li vredi izlaziti na izbore u situaciji kad znate da će to raditi. Šta vi kažete na ovo? Dakle, čuli smo dve stvari sada. Čula se opozicija kroz Skupštinu, pošto nema je na nacionalnim televizijama, na televizijama sa nacionalnom pokrivenošću. A sećamo se upravo, nije vas bilo u Skupštini, nije opozicija bilo u Skupštini kad je bio bojkot. Dakle, smatra se da je tada izgubljeno mnogo, baš u tom glasu, jel? Kako razmišljate vi o tome? Ja samo moram da kažem, ne bih se složila da, mislim, sad zavisi što znači mi pristajemo na ovakve medijske uslove. Mi godinama govorimo o tome da... U smislu da izlazimo na izbore, da ne pristajemo da treba bolje. Kako da kažem, taj pristanak bi prosto mogu da se shvati vrlo uslovno. Dakle, mi smo stalno u otporu u tom nepristajanju, ali neke su okolnosti. Dakle, jednostavno, ako živimo, neke stvari moramo da trpimo i da pokušavamo da se sa tim izborimo.
drugo je možda pitanje odluke da li ako vas zovu, vi nećete da odete iz nekih... Ali vas i ne zovu zapravo. To je drugo pitanje. Pristajete kao i građani za račune za struju. Tako je. Sad je bio profesor Zec i kaže građani pokorni, jel? Tako je. Mislim, što se tiče bojkote, naravno, koji je bio tada 2020. godine, dakle, ja sad i kao politikološkinja sećam se tada kada smo i mi razmatrali to i kada smo obrazlagali tu odluku. Dakle, bojkot je isto nešto što koristite, što ne možete stalno da koristite. Dakle, i to je nešto što radite kao radikalni čin koji može da ima različite adrese, ali sa ciljem da nakon toga zapravo vidite efekte na nekim narednim izbornim ciklusima. Ja mislim da smo mi te efekte videli, zato što od 2022. opozicije se u većem broju u Narodnoj skupštini. To nije dovoljno, ali dakle, ja mislim da su se neki efekti bojkota videli. Ono što je bilo problematično sa tim bojkotom su zapravo bojkoti lokalnih samouprava. Dakle, jedna od teza je i da je ova izmena biračkog spiska, pogotovo za lokalne izbore, bila moguća zato što smo mi te institucije ostavili praznim. I ja bih bila vrlo pažljiva kada bih sada, dakle, o tome govorila. Ne treba razmisliti o tome. Naravno, treba pričati o svim mogućim opcijama, ali ja mislim da je ključno imati ljude svuda, zato što čak i kad nešto ne možete da promenite, zato što nemate većinu, možete da ih u nečemu usporite. I to je važno. Hvala. Da, biće očigledno, ima mnogo tema za vas da razgovarate, biće mnogo tema i da razgovaramo kako se događaji budu dešavali. Hvala vam što ste bili naši gosti. I ostanite uz nas, ovo su teme koje slede. Vidjet ćete zbog čega je roman Poslije zabave osvojio jubilarnu 70. Ninovu nagradu. A uživo među nama bit će Srđan Timarov. Ali najpre, problemi sa parkiranjem u glavnom gradu nisu ništa novo, sve su češći i primjeri bahatog parkiranja, parkiranja na zelenoj površini ili blokiranja prolaza pešacima. Još jedan problem je kada nadležne službe ne reaguju ili reaguju toliko sporo da vam je lakše da odustanete od ideje da prijavite takav slučaj. Pre nekoliko dana na društvenim mrežama objavljena je slika gde se vidi parkirano vozilo u parku Šumice u Beogradu. Ali to nije prvi put, već kako kažu stanari Voždovca, praksa. Ja sam prijavio vozilo, pre svega prvo sam krenuo lokalnog komunalnog inspektora da rešim taj problem. Kao što vidite, ja sam sam zatvorio na kraju sa žardinjerama ovde prilaz. Oni se nisu javili i posle sam zvao Pauka. Pauk me je prebacio na komunalnu policiju i 50 minuta sam čekao da se jave. Tako da ja sam prijavio to, ali recimo problem je što taj vozač je već mogao da popije svoju kafu ovde u kafiću i da ode kući bez ikakve kazne. Ali ni tu nije kraj. Kako navodi Simišić, još uvek nije siguran da li je vozaču stigla kazna. Neophodno je da posle 72 sata pozove nadležne organe da vidi dokle je stigla prijava. Počeo, ovaj park Šumice se pretvara bukvalno u novi parking. E sad, nije ni problem samo što su parkirane vozila sa strane, što jednostavno smetaju porodicama koji šetaju ovde sa decom, počeli su da prave blatište. Znači, trava je uništena skroz, kao što možete vidjeti ovde na početku prilaze i više neće zarasti ponovo. Televizija Nova e-mailom je pitala nadležne zašto komunalne službe ne reaguju na ovakve prijave, ali nismo dobili nikakav odgovor. Stanari iz Novobeogradskog bloka takođe imaju problema sa bahatim parkiranjem. Znači, na pešačkom prelazu na glavnoj ulici, tu imam veliki problem kad se parkiraju veća vozila, jer zbog velike oscilacije dece i velikog broja škola u blizini imamo na zelenim površinama, imamo na sred ulica u sklopu parkinga, ljudi ostave vozilo u leru da možete da ga pomerite napred ili nazad. Dešava se čak da neka vozila, na primer pošta, ima običaj da parkira u sklopu samih dvorišta. Jednostavno tu ne treba. Stanari i višespratnica bloka 44 uzeli su stvari u svoje ruke. Krenuli su da lepe nalepnice sa natpisom bahato parkiram na kolima koji su bahato parkirani, budući da komunalne službe ne izlaze na teren, a kazne za takve vozače u zakonu postoje. Kazna za nepropisno parkiranje zavisi od toga gde je automobil zatečen. Najdrastičnija kazna od 25.000 dinara je ako je automobil u žutoj traci, na travnatoj površini ili pešačkom prelazu, dok najblaža kazna od 5.000 dinara je ako je automobil na trotoaru. Anđela Janković, Televizija Nova.
pisac Stevo Grabovac, dobitnik je ovogodišnje 70. Ninove nagrade za roman Poslije zabave, ali više detalja čućemo sada od naše Radice Stevanović. Radice, kaži nam, kako je žiri objasnio ovu odluku da upravo ovaj roman bude ocenjen kao najbolji? Pa Majo, pre toga ja ću naravno reći da je najprestižnije priznanje po 70. put stiglo u ruke ovog banjalučkog književnika. A neposredno nakon same dodele nagrade on je govorio, pa ja predlažem da čujemo koji su to njegovi prvi utisci i koliko je njega na neki način ova nagrada iznenadila. Želio bih da se zahvalim prije svega Ninovom žiriju na ukazanom povjerenju. Čast mi je što su to povjerenje ukazali meni. Vjerovatno još uvijek ne mogu sasvim da skupim sve svoje utiske. Iskreno nisam mogao da imam nikakva očekivanja, nikakva preterana nadanja, ali eto sada kada sam ovdje, još uvijek pokušavam da slegnem utiske. Uglavnom, jedino još uvijek što mogu da kažem jeste jako sam zahvalan Ninovom žiriju što mi je ukazao ovu čast i ovo povjerenje. Čast je svakako biti ovdje. O tome koliko je ovo bio izazov za sam žiri, pitamo jednu od članova, Tamaru Mitrović. Pa dakle, šta je odlučilo da gospodin Grabovac dobije ovo prestižno priznanje? Koliko je za vas ovo bio izazovan i težak posao? Pa težak je i izazovan je. Dobili smo skoro 200 knjiga i pogotovo u ovom poslednjem periodu u decembru baš puno, tako da je trebalo sve to savladati. I izazovnije u toliko što je ova godina baš bila plodna. Imali smo dosta dobrih knjiga. Mi smo pravili to prvo 30 i nešto, pa 12 čini mi se, pa onda ovih pet koje smo nas petoro ocenili najboljim. Naravno, svaka knjiga ima svoje kvalitete i neke svoje mane i danas smo odlučili da je ona knjiga koju preporučujemo svima i koju smatramo da treba da ponese nagradu. Ovaj 70. put jeste knjiga Poslije zabave Steve Grabovca. To je knjiga koja je naravno pisana na srpskom jeziku, to je jekavskoj varijanti, što takođe nije jako dugo bio slučaj sa Ninovom nagradom, koja je potpuno naravno legitimna varijanta. Ono što je ovde jako dobro kod Grabovca, dakle, on se bavi i ličnom i kolektivnom istorijom. I to istorijom koja je prećutana. Naravno, tema nikada nije u književnosti najbitnija. Mnogo je važnije kako je nešto ispričano, ali u ovom slučaju se jedno i drugo poklopilo i mi smo, eto, i zahvaljujući ovoj knjizi, ali ono što smo mi nagradili nije izbor teme, nego način na koji je ona obrađena. Dakle, u knjizi od 400 strana Stevo Grabovac se bavi zločinom koji se desio 1992. godine u Bosanskom Brodu, kada je 19 romske dece bilo bačeno u jame, a prethodno su im izveđeni organi. Dakle, zločin je neviđen i o njemu se ne priča. Čak i ono što je nešto postojalo, više ne postoji na internetu. I Stevo Grabovac se bavio, dakle, samo na 20 strana time, odnosno opisom, eventualnim opisom nečega što bi moglo da bude taj događaj, a sve ostalo vreme i prostor svoje knjige posvećuje nečemu što on jako dobro zove preskočena generacija. Dakle, to je generacija ljudi rođenih krajem 70-ih, možda početkom 80-ih, koji su zaista izgubili neki veliki deo svog života. I on u toj strašno dobroj strukturi koja je podeljena na glave, prva glava je pisci 2005-a, pa arhiva 2010-a, pa Poslije zabave, to je taj centralni deo posle kojeg se polako uvodimo u ovaj deo koji je opisan jako uzbudljivo i dinamično i koji potrese svakoga pročita i koji se zove Deca, a on je 92. godine, na kraju imamo prolog. Dakle, u jednoj savršenoj kompoziciji Stevo se bavio istorijom i naravno bavi se odnosom junaka sa svojim ocem, što je isto jako važno. Dakle, odakle smo krenuli, šta su ti naši pre nas radili. I otac u ovoj knjizi se već malo bavio proučavanjem zločina, tako da, ali i pisanjem. I takođe imamo i jednu pisaću mašinu koja na kraju završava na nekom otpadu i zapravo govori o tome da priča nema dok nisu napisane. I ono što Stevo Grabovac kaže jeste da ono čega nema, što ne postoji, kao što ovo u našoj nekoj svesti, ni kolektivno, ni lično ne postoji, kao zločini, kao jedan događaj veliki, onda se to nije ni desilo. I ono što je jako dobro izvedeno jeste taj odnos sa
drugarima protagoniste koji se nalaze na toj nekoj zabavi posle mnogo godina od škole i skupljuju se s raznih krajeva sveta. I tu zapravo tu izgubljenu generaciju, tu preskočenu generaciju upoznajemo i njih i njihove igre. I nekako to što su se igrali kao mali, kao da se negde odražava u onome što je u ratu, nažalost, bilo igrano i odigrano. Tako da je ovo jedna priča koja se ne svodi na taj zločin, ali taj zločin je jako važan u njoj. Dakle, Stevo Grabovac je ispričao jako važnu priču, naravno, imajući neke refleksije na vreme Jugoslavije, na tu muziku, citirajući neke, u nekom trenutku čak ima ta rečenica koja je meni nekako bila zanimljiva, kad kaže Johnny, misleći na Johnnya Štulića, Johnny i Tito ipak nisu bili bogovi. Tako da Grabovac na mnogo načina pretresa ono što smo živeli, neko više, neko manje, u zavisi i od prostora, zavisi i od prostora i od vremena našeg, ali ono što on radi jeste da na jako dobar književni način se bavio zločinom koji je utkao u jednu širu priču i sa obe strane nam je donao veliko delo. Hvala mnogo, gospođo Mitrović, na svemu ovome što ste nam rekli. Ovo ujedno neka bude i preporuka za ljude koji žele da, da pročitaju poslije zabave. Dakle, neka to za ove hladne dane bude vaš izbor, nagrađeno delo i koje je ponelo 70. Ninovu nagradu. Majo? Hvala mnogo, Radice. Bila je ovo naša Radica Stevanović.